sad ću da stavim. Ja, dobrodošli, dragi moji gosti, dragi moji umetnici, u novogodišnje druženje sa mnom. Jao. Pa ja sam zaboravio Jelku. Kakvo je to novogodišnje druženje kada nemam Jelku? Budite ovdje, dolazim odmah. Odmah dolazim. Odmah dolazim. Vidi, šta je bogati ovo? Kao neki crtački, umetnički studio. Nego, nešto mi ovdje fali. I malo mi je nekako džumbus. Vidi. Neko je pokušao i Jelku da nacrta. No dobro, pošto je Deda Mraz u neku ruku i umetnik, ali umetnik magije, sada ćemo to da sredimo, ali moram sesti, jel Deda Mraz je umoran, samo da vidim. Evo stolice. Dobro, trebalo bi ovo novogodišnje da se ukrasi. Fali nam Jelka, ali da napravimo malo mesta. Čekaj. Znam li ja tu neku, kako beše ona pesmica magična? Znam, slušaj. Kad zazvonim, ja pesmu stvorim i magiju poklonim. Vidjeli ti ovo? Radim. Da vidimo dalje. Smeta mi ovaj kružić, šareni. Sad ćemo da vidimo kako beše ono. Kad zazvonim, ja pesmu stvorim i magiju poklonim. Evo je! To bi bilo to, ali fali još svetlo na našoj fenomenalnoj jelčici. Pa da ga upalimo. Sjajno, boga mi! Nego, znate šta fali ovdje na vrhu? Da, fali zvezda. Zvezdu sam poklonio Rajku. Jer znam da će se obradovati. Pokloni su spremni. Studio je, boga mi, spreman. Sve je kako treba. I još da napišemo poruku. Naravno crvenom bojom. A eto i poruke za Rajka. A poruka za vas, draga moja deco, da vi budete dobri, pametni, veseli i da se čuvate. Da budete dobri, a ne samo onda kada treba Deda Mraz da vam dođe. Srećna vam nova godina, čuvajte se, pazite se i naravno, budite dobri, ponavljam. Mislim na vas i veliki pozdrav. Odoh, čekaju me irvasi. Evo,
Toliko sam se iznervirao da moram da sednem. Kad mi treba olovka, nemam olovku. Kad mi treba gumica, nemam gumicu. Kad mi treba papir, nigde, nikad ne znam gde se, šta nalazi. Što sam se iznervirao. I sad, fali mi šta? Jelka. Vidi Jelka. Pokloni. Čekaj. Za Rajka. Za Rajka? Poklon za Rajka. To sam ja. Bio je Deda Mraz. Ja sam taman hteo da pored toga što sam želeo da ukrasim studio, da ukrasim ovu našu sobu, ovu našu radionicu, hteo sam jelku za Deda Mraza. Zato nije bilo jelke. A Deda Mraz je uzeo. Deda Mraz uvek dođe, svake godine je došao kad ja nisam bio tu, nego da vidim šta mi je doneo za poklon. Kako je znao? Moja jelka, dragi moji mali umetnici, uvek, odnosno nikad, nije imala vrh. Oduševljen sam. Odmah ću da ga stavim. Idealno, fantastično. Mnogo ti hvala, Deda Mraze, ako me sada vidiš i čuješ. A kad smo kod jelke, moram da vam kažem jednu zanimljivost. Naime, jelka je biljka koja ne skida svoju zelenu odeću tokom čitave godine. Uvek je zelena. Zato Deda Mraz obožava da stavlja poklone ispod jelke, zato što jelka čuva radost, poklone i tajne dece. Nego kad smo kod jelke, hajde da nacrtamo jednu našu jelku. Uzmite olovku, papir, marker ili flomaster i crtajte sa mnom. To bi bio gornji deo, a sada donji. I naravno dodat ćemo po neki poklon. I sa druge strane. I možda još jedan. I jelku obavezno obojiti. I to je to. Moja jelka je gotova. Ja se kladim da je vaša ispala mnogo bolje. I ne zaboravite, dragi moji mali umetnici, budite dobri tokom cele godine, a ne samo onda kada treba da vam dođe Deda Mraz. I ono što je najvažnije, crtaj, šaraj i svoj svet stvaraj. Vidimo se.